Kuršovog pored nas. Domaćice najavi. Da. Do sad si se raspitivala. Šta ovde spremamo, ali tako? A sad sam začutala. Sad ste začutali, kad treba da me najavite, vi ste onda nešto stali. Šta spremamo danas? Svinjski kotlet parma. Znači komad svinjskog mesa, uzeo sam lak skare, odvojio od kostiju, kotlet obično treba da ima onu kost, međutim da bi lakše to efikasnije spržili, treba nam malo manje vremena. I sekao šnicu 120 grama, malo izlupo, posolio, pobiberio. Kad kažemo parma, znači ide u brašno, jaja, prezle, u prezle stavio malo parmezana rendanog, dodam malo origana, to sve ispaniramo i pržimo na umereno duboku masnoću, ne da pliva skroz, nego ćemo okrenuti to kasnije. Prilog, risotto šumskih pečuraka, koristim ovoga puta šampinjone, vrganje i lisičarku, arborio pirinač, malo belog vina, malo putera i to se sve lepo izdinsta, crnog luka i ovdje sam donao malo slamu od čipsa, slamu od celera, ja se izvinjavam, i čips od celera. Dobro. Koje će biti kao prilog, miks zelenih salata, malo pavlake i ove štapiće koje sam od testa napravio, znači ispeko, malo isto parmezan i origano, znači imamo više ukusa na jednom tanjiru. To je poenta. Od svega malo, malo i na kraju to... Od svega po malo i na kraju to izađe oko 200 dinara kad biste kupili... Pa da, pa... Radi se o tome što ovdje je samo 120 grama, znači mesa, nije to sasvim dovoljno. Pa dovoljno. Za jedan obrok, tako da... Da, dobro. Koliko treba da se spremi? Meni je dovoljno 8 minuta, pošto sam već stavio tigan da se greje, samo da sipam ulje. E, dobro, imate 8 minuta, onda ćemo doći kod ostavimo kako ste još jednom to sve uradili. A od pre mesec i po dana u Srbiji posluje kompanija Globaltel. To je četvrti mobilni operator.